Ja sam Miodrag Polovina, penzioner. Ja sam Milana Borović, pa zanimaju tehniča. U braku smo 16 godina. Upoznali smo se na mom radnom mestu, znači u kancelariji gde ja radim. Pa meni je bilo malo čudno. Brat moj kaže, sviđaš se mom kolegi. On me ubeđivo kaže, pa Miki, ništa ne gubiš, kaže, on je mnogo dobar čovek. Smatrao sam da je to osoba za mene. Moj sin je voleo da ja imam nekoga pored sebe koji će da mene neguje i da gleda i ja mislim da sam našla takvog čovjeka. Naš brak je lep, bio bi još lepši da ona manje žešće. Vrati na kafu, ej! Ja šta mi radi? Dobro, Dudo, dok ćeš da zviždiš? Idi spavaj. Pa mi dušu radi, pa mi dušu. Ja sam napaćena duša. Od kad sam dobila unuče, ja imam veliku volju na život. I samo to zviždanje, to mi je jedino zadovoljstvo. Ćao! E, Miki, evo Jelena. Dobro, Dudo, znaš da ti to liči, dok će ne bruka. Pa Jelena, Miki. Ti ne živiš valjda za narod, šta će narod da kaže? Nemoj tako da se ponašaš ovdje. Nemoj ti tako da se dereš pre narod. Znaš da ti to liči. Nije damski da zviždiš. Pa Miki, ja mislim, zviždaću još 30 godina. Ja kažem, daj Miki bre, pusti me bre, nemoj da mi to jedino zadovoljstvo skraćuješ. Stvarno nema smisla. Nije ovo svadba. Zada, sutra me dva gledati iz matematika. Stvarno si ga pretarao. Ama ženove, robi mi buši, tak je dan. Ne mogu to da trpim. A dobro, ajde malo. Cijelo dan treba srta, ja srta ne dovešam tebe. Pa Miki, meni je lepo, a ti mene ako voliš, ti ćeš da me pustiš da zviždi. Pa jedi u sobu, ako hoćeš da igraš sama tamo. Pusti me da završi moje srce. Kako bi se ti ponašala da si na mom mjestu? Pa ja bih volela, ajde nauči se da zviždiš, ja ću te slušam po ceo dan da zviždiš. Da vam kažem, u ovoj emisiji smo imali razne probleme. Imali smo probleme da muž voli da čita knjige i ostane u toaletu po 20 sati. Imali smo problem da muž neće da se kupa mesecima. Imali smo problem da žena voli da peva dok se tušira. Ali da žena ovoliko zviždi, to još nismo imali. To je dosta zanimljiv koncept. Ja moram da kažem da nikad to nisam video. Koncept života. Da. Ona kad je srećna, dakle, zviždi. Srbi obično, kad su srećni, se uvate u kolo. To sam primetio, da. Ili pevaju tako. A ona žena voli da zviždi. Tu i ja imam u stvari lek za njih, ali to ću kasnije da vam kažem u emisiji. Meni je gospođa jako simpatična i ja uopšte ne umem da zviždim i divim joj se što ona to zna. Zaista ne znam. Toliko sam pokušavala i nije mi uspelo. A pritom kao neko ko mnogo voli fudbal, ja mislim da bi mogli da je angažuju umjesto nekog sudije, njoj pištaljka uopšte ne treba i da zbunjuje protivnika. Da, tako da imam rešenje. I ona ima rešenje. Vrlo interesantno, mada da više vremena provode zajedno, možda ne bi ona toliko baš zviždila neprestano i možda ne baš na svako mesto i svako vreme, jer ne znam zdravstveno kako će da bude da se odrazi higijenski uslovi i sve ostalo, ali mislim da bi... Ali trebalo bi muž malo više da posveti pažnje, da je stalno uz nju i nema problema, ja mislim da je problem rešen. Tu je rešenje, je? Ja mislim. Možda ako umoči u papriku, alevu prste, možda... Šta si rekao, izvini? Znate ono bebe kako oduče od cucle, pa da, ovo dva prsta da je gura u alevu papriku. U svaki put kad treba da zvi, još to si surao, Bane. Pa ne, onako mi je palo. Dobro, a ja znam da se tim zviždukom u stvari samo kućni ljubimci dozivaju, bre, i kućići po parku. Ovo još da se muž doziva ovim zviždanjem. Ne, ali ona je žena lepo objasnila da ona kad je srećna, ona to radi jer je srećna. Pa Bane, ona je 12 sati dnevno srećna. Pa taka je žena vesela, zamisli da ima namčora nekog. Ja sam to pomislila, misli neko da zvoca umjesto da zviždi. Da, umjesto da zviždi da mu kljuca ono po ceo dan, to bi bilo strašno. Onda bi on zviždao. Ali imam ja lek za to, reći ću. I hoćeš njima da kažeš ili sad nama? Pa bolje njima da kažeš. Bolje, čekaj dok oni uđu, da, da, ima vremena. Ali postoji tu još jedan moment, ona kaže da zviždi kad je srećna. Da. Znači da je on čini srećnom. Pa? Kad prestane da zviždi, tad bi se zabrila. Nisi bila u braku. Ovo bi drugačije posmatrala ovaj problem. Tako sam razumela da ona zviždi kad je srećna, jel? Mislim da ona zviždi da bi tu njegovu glamu
bacila drugi plan, ono je rekla, nemoj da toliko vičeš glavim što gledaju nas ljudi, kako ti nije sramota. Tako mislim da... Da mu ona zapravo pomaže tim zviždukom. Mladene, bre, imaš sutra neku devojčicu, bre, ona te zviždukom doziva na sred ulice. Fju, desi, dođi. Pa ne, pa majke. Ali ona će još 30 godina da zviždi, rekla je, tako da... Pa to je problem, u stvari. Zato on jadan i došao ovde, misli, katastrofa. To sam teo pitan, ko je prijavio slučaj, ona ili on? Ja sam shvatila da se on požalio. Možda se ona žali što je on ne razume. A on! A ona, ne ona što je on brani da zviždi, ne. Možda se ona... On se žali da mu žena stalno zviždi i da ga bruka. A možda se ona žali što je on ne razume. E pa to je možda za narednu emisiju. Možda. Da, možda da oni dođu, ono menjam ženu. Da, to je tu situaciju. E ovako, u svakom slučaju, koliko god nama ovde to bilo smešno, zabavno i slatko, verujte mi da Miodrag uopšte nije. On čovek, bre, ozbiljno ga je sramota. Evo, pogledajte nastavak. Ja Milanu volim zato što je lepo kuva, što je poštena i vredna. Ja Mikija volim zato što je dobar, zato što je miran i zato što me uvek posluša. Pa kad ja zviznem, on se više i uplaši, ne očekuje da ću ja da zviznem. Miki, kupi mi mleko, zaboravila sam ti kažem. Pa nasa ti to ruči. I onda počne da viče, da ga lami. Dok li će da me brukaš? Pa i on se nekad i nasmeje na moj taj šarm i to. Pa Miki, promukla sam, lakše mi je da zvizam nego se vjerujem. A vidim da smeje komšiluk. A briga me za komšiluk. I oprosti mi i obećam da više neću i to se stalno ponavlja, često. Pa ne, ozakle da se to ponavlja. Ajde, šta me briga, živim ja za komšiluk. Ja mu obećavam da ću da smanjim zviždanje i nikako ne smanjujem. Dobro, nešto to liči, dok će da mi tako zoveš? Da mi brukaš po komšiluku. Ti malo slabije čuješ, pa moram da zviznem. Ja mislim da je normalno da žena doziva muža sa zviždukom kod mene, a kod drugih žena to je, mislim, nenormalno. Vodi računa, mora, nemoj se tako ponašati, imaš 56 godina. Ajde, ajde, bre, dolazi da piješ kafu i nemoj. Ajde, sad ću da dođe. Ja mislim da sam ja u pravu zato što zviždim od malena i to volim da radim. Ja smatram da sam u pravu, jer Milani kao ženi u tim godinama ne dolikuje da se tako ponaša i da zviždi i ka kući i na javnom mjestu. Sve vam je jasno, a? Šta je normalno, šta je nenormalno, a? Da, teška je situacija. Tešak ovaj zvižduk, jel da? Znači, ipak nije zvižduk 8. Ne znam samo kad je počelo to sve. Pa kaže, valjda od kad je dobila unuka, ja sam tako shvatila, da, rekla da je napaćena duša bila, tako sam razumela, da, mislim, proverit ćemo. Da. To treba proveriti. Hoćeš da ih uvedem? Trebalo bi, pod hitno. Da. E, znaš, razmišljala sam, recimo, žena... Znači, možete da uđete, Milana i Miodrag Borović. Čekaj, čekaj, čekaj. Ona uvek ovako, po ceo dan, sa ovim zvivakom, mobilni koncert. Jao, Milana. Šta je, bre, ovo? Kako je ovo ton? Pa ludilo. Svaka vam čast. Ali nemojte više da zvižite, molim vas. Izvolite, sedite. Jao, da vam kažem, mi smo spremili jedno pakovanje čepova za uši. Da vam se nađe. Publika ima svoje već, vi ste stavili. Jer ovo bre ničemu ne vodi, Milana. Od kako ste to naučili? Od koga ste naučili to zviždanje? Sama. Kako sama? Samo po sebi, još kao dete. A kao dete? Znači vi zviždite ceo život? Da. Pitali su me kolege na poslu da sam čuvala ovce, pa sam naučila da zviždim. Ne, čuvala sam uža, jeste im rekli. Ja, pa čekaj, ja sam shvatila da je to došlo kako se rodio unuk. A nije, znači. Od kad se rodi unuk, ja non stop igram sa njima ovako uz kolce i non stop zviždim. I non stop zviždite. Sad još gore. A čekaj, rekli ste ono što ja sam bila napaćena duša, šta to znači? Malo da se opravdam, pa zato. Pa htela sam da kažem, sin ima sva 33 godine, od 4 godine ja sam bila i otac i majka. I onda sad od 16 godine kako sam sa Mikijem. U braku. Da, i onda sad ima volju na život. Ja, pa ne, ovo je za aplauz. Kažem, ali možda vam bude oprošteno. E sada, šta kaže komšiluk? Ja sam shvatila, Miodraže, da vam... Kako vas zovu inače?
Miki. Zove me Miki. Miki. Ja sam shvatila, Miki, da vama najviše smeta šta kaže okolina i komšiluk. I šta kaže komšiluk? Pa mnogima to smeta. Pa i ne smetalo i vala ja kad sam čula. I čuđavaju se, čude se. Znate da mi još mi uvo ovaj od toga. Smeju se, prođu. Evo, neko kaže što imaš zgodnu ženu, baš ti lepa žena. Kažu i to. Kažu, a samo da ne zviždi. Samo da ne zviždi. E sad, meni se inače čini iz ove priče da ste vi potpuno dva različita karaktera. Da ste vi vrlo temperamentni, a da ste vi vrlo smireni. Ili nismo dovoljno videli? Dobro je. On je mnogo, samo ćuti, samo piše matematiku, crta, voćki, celozu. I on po ceo dan samo, i ja onda zovem, Miki, ajde nešto da pomogneš. On ne reaguje. A na zviždanje? A kad zviznem, onda on tad trgne se. Pa normalno. To je. Ne, znate šta, ja sam htela da vas pitam, je li ima neki nadimak? Obično žene svoje partnere zovu ljubavi, kuco, maco, Miki i tako dalje, pa zviždanje baš kad mora. Ja svako jako ga zovem, ne reaguje. A kad zviznem, on odmah skače. Odmah tu je, jel da? Dobro. E sad, samo da mi kažete, unuk, kako on reaguje? A unuk, ja ga držim, igramo non stop, nogicama, rukicama i non stop. I on neće da zaspi bez užičkog kola. Bez užičkog kola? Da. Stvarno? Da. Ja ga nosim tako i tako, on se već uspava i onda ga položim na ruki i tako zaspi. Uz užičko kolo se uspavljuje? Da. Pa svaka vam čast. Tako sam ga ja navijela. Da. E, ali ja sam dobila ekskluzivni snimak, da mi samo pričamo kako je to bilo na veselju kada je Milana kolo vodila. Jel' tako? Ajde vidimo zajedno. Još na mikrofon. E, ali da vam kažem, bili ste baš lepi. I nekako mi baš ide uz to, evo kazat će Mladen Banu, žena ima divnu haljinu na jedno rame, pa kad zvizne s tom haljinom, to skroz drugačije izgleda, ili da? Ne, sad mi nije jasno, mislim, Miki sve vreme priča zbog komšija, zbog komšiluka, zbog drugih. Šta zbog drugih? Ako smeta vama, onda je to u redu, ali ako smeta komšijama, ako je vama dobro, šta vas briga za komšije? Stalo nešto? Ma nije mu dobro. Vama lično smeta ili... Je li vama smeta ili samo zbog... Smeta mi kad radim matematiku, gubim koncentraciju. Kako matematiku sad vi radite? Pa ja od malena sam zavoleo matematiku. Matematiku da bi dobro znao, moraš svaki dan da je vežbaš. I vi vežbate ceo život matematiku? Da. On je zalađen sa matematikom. Zaluđen sa matematikom. I vi to malo da razbijete, vi zviždite. Pa ne, ništa mi nije jasno. I matematičar i žena koja voli da zviždi. Nikako mi nije. Pa ja ću da ti objasnim. Kaži, Bane, preuzmi ovo, molim. Vi ste, u stvari imate divan brak. Vi ste potpuno različiti. I imate, kao što je poznato, jel suprotnosti se privlače, imate divan, zapravo iskladan brak i vaš, u stvari, problem je lako rešiti, čini mi se. Mislim da vi, Miki, bi trebali malo više da obraćate pažnju na suprugu, u smislu da je čujete pre zvižduka, a kada dođe do zvižduka, ona očigledno ne ume da stane, onda stavite one... Da, da, čepove. Razumete, čepove i završite posao. Jer je ucil da u ostalim stvarima imate skladan brak, nekako deluje mi tako. Vi ste očigledno različite prirode, jel? Da. Ali to ne mora bude ništa loše. Ja mislim da problem ne postoji, zapravo. Ne postoji, a to su oni umislili to, zviždanje. Da. Imaš rješenje, Zorana? Pa dok smo gledali prilog, ja sam mislila da je rješenje u tuferima, u onim nekim slušalicama. Ma jo. I da, međutim, ne, čini mi se da su Mladen i Bane u pravu, da gospodin Miki ipak malo obraća pažnju na ovu divnu ženu. I ja bi čak postavila ovako stvari kad se komšiluk buni, da kažete, jel ume tvoja žena komšija da zviždi? Moja ume. Moja ume. Tako ti da priznam. Jedinstvena je. Čak vam orkestar. Milana uopšte ne treba, vi možete celo kolo da odzviždite. Bravo. Me njemu najviše smeta kad odemo negde na veselju, da on ustane sa mnom, da igra, a on ne bi čuo komentar žena pored njega. Ja samo igram, on samo sedi. Ne, ne. One su ljubomorne. Ljubomorne, ljubomorne. Mnogo vam je lepo stajalo na haljina. I kad on kaže žene, kaže, kao pojedine žene, kažu, jao, sačuvaj me, Bože, vidi ova žena, tu račaš. I onda ja još više ne prekidam zviždanje.
ovako. Udrite. Sanja znatno menja celu postavku to da ne smeta komšijama, nego komšinicama. Nego nje, ja bih i komšinicama i mužu. I mužu, i mužu. I mužu, da. I njemu smeta. U tome je poenta ove priče. Da. E, dobro. Hoćete vi nama nešto da zvižite, ali nemojte onako glasno. Samo po želji, vi kažite. Evo, sad nema potrebe kad je zadovoljna i kad smo svi na njemu strani. Ne, da. Neku vašu omiljenu. Da. A mogu ovaj, čisto možda i tu za gledalce. Ajde. Da. Bane, nije ti dobro, priznaj. Lepa, ja sam zapanjen, ali to je fenomenalno. Ne, pazi, daš ti koliki je ovaj studio, naš ova arena. A zamisli u jednoj sobi od svih sada. Ne, jako je, jako je. Morate ono ponekad... Da, ne prija. Da, mu, da ga razumete, hoću da kažem što se štrecne. Pa ja bih prepoludela da mi neko ovako siži. A što ne, pređite malo na matematiku i vi, bar ponekad. Ja nemam vremena, ja moram da spremam ručak, da. Ja to dok radim u kući i spremam ručak, ja to usput zvišću. Bravo, mladene, sad si ipak za matematiku. Ili dok ona kuva, vi radite matematiku i problem je rešen. Neće, on non stop radite. Ti bi njoj ipak dao tablicu množenja, neko da zviždi, jel da, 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 da. A jel unuče tu ne smeta, jel? Ne, ja ga non stop... Jel nije ogluvelo i to? Ne. Kaže, mama, hoćeš bubne opet. Ne, ja bih gospodina Miodraga posla kod ušnog, malo on to da pregleda. Ste sigurni da niste ogluveli? Ne, ne, nije. Da sada još nisam. Ja ću da mu kupim tufere. Pa da, eto da, rešenja. To. Da, ja imam jedno odlično rešenje, da sto što pre ispratimo gospođu u tine kući. Da glasamo, molim vas, stavimo, glasamo. Ko je u pravu? Hoćete vi nama nešto da ozvižite, ali nemojte onako glasno. A što ne, pređite malo na matematiku i vi, bar ponekad. Mislim da... Dakle, glasamo. Problem je zviždanje u braku. Supruga Milana Borović zviždi, a suprugu Miodragu to smeta. Ja sam u pravu. Dobro. Mladene. Muž je u pravu, pa pretpostavljam se. Dok niste došli, dok niste ovde uživo to izveli. Aha, dobro. Zorana? Pa, gospodin Miki je jako simpatičan, ali moram priznati da ipak tu postoji ta neka zapostavljenost. Jeste. I zviždite dok ne obrati pažnju skroz. Jedan, jedan. Ajmo, Bane. Ovako, ja smatram da oni nemaju problem i zato sam napisao Milana Milan, onaj najgori, ne sme, jel? Uvek je van sveta. Da. Bane, da. Ti si van koncepta. Van koncepta da, znam sam, da si umetnik, ali moraš da izabereš. Da. Moraš da precrtaš. Moram da precrtaš. Okreni, precrtaj. Da, u nema veze. Nema veze. Ovako, dakle... Kako bi rekao? Jesi siguran? Rekao? Hoćeš za ženu ili za muža? Za ženu. Da, Milan. Žena je u pravu. Vi ste pobedili, čestitam. Miki, hvala što ste učestvovali. Mora da me poljubi. Mora i da vam kaže da ste u pravu. Ti si u pravu. Zvijedi da sam živ. Hvala vam. Vidimo se još jednom na kraju emisije. Da, a vi naravno prijavite se i učestvujte u ovoj emisiji. Evo ovako, nedavno sam, a možda ste i vi pročitali jednu priču o jednoj mladoj Ruskinji koja živi u Moskvi i koja je u Moskvi otvorila klub ljubitelja srpskog jezika i književnosti. I ona u Moskvi podučava Ruse koji to žele da nauče srpski jezik. I ona kaže da je sigurna, shodno tom iskustvu koje je imala, da su Srbi najprivlačniji muškarci za većinu žena u Rusiji i Ukrajini. Da nije Viktorija Beckham, pošto za Novaka misli da je Rus. Stvarno nije, nije, nije. E, u prilog tome ide sledeća priča. Nađa iz Ukrajine se zaljubila u Mileta iz sela Kelenda. Venčali su se, dobili su dete i tu su nastali problemi. Ali problemi na međunarodnom nivou. Srbija, Ukrajina. Evo o čemu je reč. Ja sam Suvajđin Mile, građevinski tehničar. Ja sam Nadja Suvajđin, po zanimanju ekonomista. U braku smo 15 godina. Upoznali smo se u Kikindi, ona je bila kod drugarice, jedna drugarica iz Ukrajine ovde udata i tako došla da kupi auto, kupila Lado ovde nekoj u Kikindi. Ja uvek šalim se, kažu, kupila sam auto zajedno sa mužem, pošto muž nosio auto, onda smo se upoznali i
I tako, hvala Bogu, do sad zajedno. Mino meni kaže, Nadja, ja kad pogledam u tvoje oči, ja sam znao da si ti moja. E tako, tako stvarno, ja nisam verovala, kažu, pa ko zna još daleko kako se kaže, ali on kaže, ne, kaže, ti ćeš biti moja. I tako, stvarno ispalo, kako je Mile kazao. Naš brak je dobar, bio bi još bolji da moja žena nije nostalgična prema Ukrajini. Ja ljublju Serbe, ali tuguju za Ukrajinu. Volim srpski muziki i filmove i sve, ali možeš malo i ti ruski da slušaš, neće ništa te paliti. Pa šta je sad? Ma daj, mani se, šta stalno te muzike, ne mogu da čitam novine. Gospode Bože. Ne možeš muziku slušati. U Ukrajini mi nedostaje, tamo imam mamu, tato, imam sina starijeg koji je već oženjen. Meni je Nađa naporna sa tim njenim ukrajinskim i ruskim. I Viki, kuda sam... Ma daj više s tom muzikom, vrati. Pa mani, daj da slušam malo muziku. Pa ne mogu da čitam novine, ništa pa ne mogu da... Pa čitaš tamo. Ne, tako glasno, ne mogu da zapamti ništa kad čitam. Stvarno si ti, stvarno si još pretero, ja ne znam. Kad čitam novine, ja ne volim da slušam ni našu, ali... Kamo li još i rusku, što ne razumem. Tu voreš rusku, uopšte ništa ne voleš ruski. Ma daj, nemoj, pa ne mogu ništa da zapamti šta sam pročitao. Idi, imaš soba, pa tamo čitaj. Pa, idem sad pusti, u drugu sobu, ajde, ajde, nemoj, čao, malo čao. Tiše, malo... Znao si da ženiš se sa ruskim, znaš, da moje ruski, ukrajinski... Ne mogu ja to ovaj jedan pot da zaboravim i sve, i nisam ja, ja samo srpkinja. Meni nedostaje da razgovaram, pošto u stvari nemam sa kim da razgovaram. Ma daj, šta je ovo bre, šta si pustila te Ruse i pojačala si mi tako, ja gledao futbal, kad si ga prebacila? Pa si mi gledao, ti si dremao. Ali mora da malo i on popusti, ne samo ja. Opet na taj ruski bro, daj mi... Pa nemaj... si spavao? Pa nisam spavao. Evo tebi tvoj srpski, evo tebi tvoj srpski, gledaj brate, pa, mili, dobro, dozori, sad, neću a, više. Pa eto sad ajde, mi se pa, ajde, sad idi mani. Ona voli, voli mali, ja ga baš ne volim jer to je čorba neka. Onda moraš da mi daš da slušam muziku, malo gledam ove, onda ću ja tebi malo otići. Dobro će da idem ja malo da, da se šetam i onda vi... Evo tato da filozofiraš jedi. Vane, ja moram da kažem publici šta si ti komentarisao dok išlo prilog. Zašto? Kakvi smo bre mi muškarci katastrofa, to si rekao. Pa strašno, ne možeš čita novine. Užas, smeta mu muzika, da, vidim vas, molim te. Pa dobro, čovjek možda ne voli muziku, ima i toga. Mislim da ne voli rusku muziku ili ukrajinsku. Ne, uopšte ne voli muziku. Pa onda katastrofa, Vane. Tako je rekao, pa šta će udala se za njega? Mora da trpi, to misli. E, ne mora, da te došlo u ovu emisiju. A nije se on žalio? Ne, ona se, on se žalio da je ona suvišno nostalgična. Eto, vidiš. Pa da. Znači, on, on ima nešto što mu smeta. Smeta, hoću ti kažem šta. Da, šta. On ne voli ništa što je vezano za kulturu i tradiciju njene zemlje. Verovatno je u početku volao dok je nije osvojio, je sad mu vala do ovde Ukrajine. Pa ne, ne, ja sam tako shvatila. Ne voli da jede njene specialitete, ne voli muziku da sluša, ne voli da poštuje njene običaje, ništa bre ona više ne voli. Da li nju voli, to je pitanje? Pa to sam te pitam, da. Ne, ali ona lepa rečenica na početku nije mogla da mi promakne. Čim sam videla tvoje oči, znao sam da si moja. Vidaš kada je to bilo? Da, da, pa dobro, treba možda s vremena na vreme da malo obnove sećanja. Jako je lepo sin rekao na kraju, ćala, nemoj da filozofiraš, mislim, tu je cela poenta, čini mi se. Da. Definitivno, mislim da je do njega, trebalo bi ga staviti u poziciju da ode malo do Ukrajine. Da, obrnuto, da, da. Obrnuto, makar na 10 dana i da vidimo da li će da sluša odakle si sele. Aha, aha, dobro, dobro. Mladine, definitivno mislim da, da je brak kriv. Brak. Brak. Aha, i ja mislim to. Kako je sve pre braka bilo lepo i kako ste se voleli. Da. Možda Ruskinje da ona vrati tu ladu i da ona vrati njega i da ona lepo ode ovaj... Ne, izgleda da njoj naravno. Ukrajina s godinama verovatno se više ne dosta. Naravno. Ali ja mislim da on generalno ne voli muziku.
da. Staje neki društveni kulturni što piše, da. Da. Malo meni, namčor na svoju to, ruku, to, jeste. To. E, on se uklapa, jeste. Čini mi se, u pravu sliku ono, supruga Srbije iz godinama. Balkanskog muškarca, da, da. Da, to sve ga mrzi. Oženio je ženu svog života, jeste. I sve može kako hoći. I zapustio se, jeste. I ono kao, posle ručka uzme daljinski, prilegne u krevet, gleda kanale, spala, ne voli muziku, novine, ali mislim da bi se jako trgao kada bi, recimo, ona obratila pažnju na nekog muškarca, bi on Rus, ili Srbin. Kad bi se neki Putin ovde pojavio, recimo, mi se te kako trgao. Kad bi vlada došao, da. Da. Ne, pitanje da se... je šta je naša ovde uloga, da li da ih pomirimo ili da se... Da, odlučite koju pravu, da oni prestanu da se... Da ih razvedemo. Na sledeći put bude kupovala kola, neko obrati malo pažnju. Što? Ne, ne. Aha. Dakle, pitanje je da li hoćemo da ih mirimo ili razvedemo. Ne, hoćemo da im ako... pokažemo koju pravu, ako nije. A teško oni posle nek razmisle. Svako je od njih u pravu sa svoje tačke gledišta i to je mnogo teško. E, pa zato se oni svađaju, što oboje misle da su u pravu. Mi moramo da im presudimo koje. A brak je, da, kako bih rekao, da. Brak je, ja moram sad kao stručnik da, kažem, serija kompromisa. Kako ne, ima ovde kompromisa, Bane. E, pa to mora nema. Ili da se dogovore ili da se raziđu. Znaš šta, oni ne su se dogovorili, ne bi ovde došli. Da, da. A možda da se raziđu, šta misliš? Ne, ali žele da se dogovore. Žele. Čim su ovde došle, verovatno došli, žele. Znači imaju dakle, želju da to mislim prevaziđu. Mislim da bi najefikasnije bilo ovo što je rekla Zorana, njega poslati na par meseci u Rusiju. U Ukrajinu. Da putuju zajedno, naravno. Ja mislim da bi on poludeo. Ako, sigurno bi se onda razveli. Ali sigurno bi video kako je njoj. Aha, da, da, to. Koliko je ona nostalgična. To, dobro, e ovako, Nađa kaže... Bar kad bi malo ispoštovao tradiciju, običaje i kulturu Ukrajine, bilo bi nam mnogo lepše u braku. Ali on čovjek, vidite, on neće ništa, on gasi onaj kasetofon, sve on radi s namerom. I ajde vidite kako to izgleda dalje, može? Može. Ako ne. Ja mog muža volim zato što on je dobar, pažljiv, razume mene, mada nije uvek, i stvarno je opora u porodici. Ja Nađu volim zato što je vredna, dobra domaćica, dobra supruga, dobra majka i u suštini lepo se slažem. Što ti prehrate? Mili hit te pet. U njom pret. Zaboravit ćeš srpski. Pričaj sa mnom pa bolje ćeš se naučiti. Ja srpski se naučila. Pa dobro, ali kad igramo šah, sad odmah tu se zbunjiva, ne znam za ko igra sad. Aj. Davaj, davaj, hodi. Ja malo, malo na telefonu pričam, ja ponekad stvarno zaborim ukrajinsku ili rusku reč. Ja, treba meni da mislim šta ja treba da odgovorim kako to na ukrajinski. Ja ću skroz zaboraviti ukrajinski. E, na ukrajinski boli meni, šta je, znam, makar ovde malo da se opustim u svoju... Da ne zaboravim, ne ja skroz ukrajinski. Da se opustiš, znaš da ćeš tako da me zbuniš. A kad hoćeš da igraš, šta je, da ja pričam ukrajinski igram, ako nećeš, ne moramo igrati. Ja mislim da sam ja u pravu zato što živim u Srbiji i mislim da ne mora ceo život da nam prođe na ukrajinskom. Ja mislim da sam u pravu pošto ja poštujem srpsku tradiciju, srpsku kulturu i... Mislim da i on treba da poštuje ukrajinsku i muziku i kulturu i tradiciju. Sve vam je jasno. Znači, Ukrajinke jesu vrlo strastvene žene, što kažu, kao, neko je skoro napisao da su one kao grom, onako temperamentne, yes. I zato ih muškarci obožavaju, pa one su pred na listama najlepših žena na tako svetu. Apsolutno. Ali Srbin kad osvoji... onda je gotovo. Onda da, da. Onda ga je ugasila. Onda ga je ugasila, bravo, to da ti kažeš. Dobro, imate neku ideju ili pa da ih uvedem? Da uđu. Ajde. Sa nama večeras Nađa i Mile Suvajđin. Dobro večer, kako ste lepi. Dobro večer, kako vam lepa ova žena. Dobro večer. Ja. Aha, niste je lepo čuvali, izgleda mi. Jesam, jesam. Boga mi, ona je toliko... E, trudite se. Ne, moram ja njoj komplimente. Ona je toliko lepa da mislim da nije ni čudo ona rečenica da muškarci u Srbiji te kako vole žene iz Ukrajine i iz Rusije. Pogledajte kako je slatka. Jeste, jeste. Hvala, hvala. E. Ja se slažem se ja. Mali kako je slatka. Što znači da je na vreme čuvate i da jedete one porcije i da uživate u muzici i da, znači, kakvih ja frajera ovde imam u publici, ozbiljnih, ali ovako. Nađa, kada ste vi postali tako nostalgični pa je to počelo da nervira vašeg muža? Pa što ja znam, nisam baš odavno, ja svaku godinu idem za Ukrajinu, ali sad, prošlu godinu nisam uspeli da odemo i malo mi to, aha, šta ja znam, vuče malo da makar muziku pustim ili ruski, naravno, kanal vidim, malo da se podsjetim kad nisam bila tamo. Muž voli srpsku muziku, ali kad ja upaljam rusku, onda on odmah buni se. Odmah se buni. Pošto on ne razume,
I šta ja znam? Da, a videli smo da ima problema i sa onim specialitetima vašim koje vi spremate. Ne voli da jede, pa onda ne voli kulturu i običaje, samoupravu. Mm. On ne to pa da ne voli, baš. Samo on tu kaže nema takih običaja i šta ti tu živiš u Srbiji, znači držaš se srpskih običaja. Pa što bi morao? Pa nije, ništa nije opasno kad još i plus srpske još i ukrajinske tradicije imaju ubačene. Čekaj, oko koje tradicije ste se najviše posvećali? Kad je bilo ovo bogojavljanje, ili tako? Jeste, bilo bogojavljanje, a kod nas u Ukrajinu bogojavljanje isto kao banjo veče. Dobro. Prema se večera i to sve. On kaže kod nas to nema, šta ti to sprema što te praviš. Ja kažu, kod nas to ima i ja ću tako da napravim, pošto ja od malena, mene mama naučila. I ja se slažem. Jel je moguće da ste vi tako čangrizav čovjek? On nisam baš, ali imaju oni Rusi i onaj šašlik njihovi i to, ali borč to je čorba, ona ja baš čorbe nisam tako ljubimac. Pa i to se da rešiti. Ali to je zdrava hrana. Kuvam ja i pasulj, što ti voliš. Ne, to da, samo... A za doručak i jedete onu kašu ili ne? Ne. Ne, to ne jedete. Doručak čisto srpski. A čisto srpski. Nemojte i to da vam uvede, pa da bude tu neki problem posle. Dobro. E sad, ono što smo mi negde shvatili, to je da vi imate neke druge probleme u braku. Nama se čini da vaš muž samo gleda televiziju, čita novine i da vi mnogo vremena ne provodite zajedno. Ili nismo u pravu? Pa ne provodim zajedno sve, samo zbog tog što on, to što on gleda na televizoru, mene ne interesuje. I onda, čita novine? Čita novine isto. Onda ja izađem u kuhinju, nađem neki posao, ili kod dete u sobu, tamo kompjuter i na kompjuteru nešto gledam i tako. Da, posle divan on... vam je brak. Da. Posle on buni se šta ne sediš pored mene, ne praviš mene društvo, pa što da pravim društvo, ajde upali ruski kanal, tamo isto lepe muzike i filmove lepe i učiš se odmah ruski jezik kad idemo tamo. Je li naučio nešto na ruskom? Naučio. Naučio, to je važno. Kako se kaže na ruskom, ono volim te i tako? Ne znate to? Znam. Tako. Ja tebe ljubio, golubka moja. Pa nije sve tako strašno baš, a? Ajde, li imate neki komentar? Pa ja imam komentar, Nađa, jako lepo izgledate i logično mi je što se u te vaše lepe oči zaljubio. I nekako smo u ovom prilogu vas videli u kućnoj varijanti, stvarno ste lepa i zgodna žena. Pa hoću Mileta da pitam, Mile, da li bi vam, hipotetički pričam, bilo sve jedno, kada bi recimo Nađa našla neko muško društvo koje baš voli rusku muziku da. I ruske specijalitete, pa da jedan dan u nedelju odredi kada sa njima izlazi da slušaju muziku, specijalitete. Na primjer, ruska Bane i Mlade. Na primjer sa nama. Recimo. Da, Bane i Mlade obožavaju tu muziku i vole. I dvojica obožavaju. Da. Da li bi vam bilo sve jedno? Ne bi mi bilo sve jedno. Više bi volio da nađe žensko društvo. Pa da. Da. Ne, ovdje akcent na muškom. Ja mislim da vam je krajnje vreme da počne da slušate rusku muziku. Krajnje vreme. Verujte mi. Da. Ja moram da nešto samo pitam. Naravno. Koliko ste dugo u braku, Milen? Više od 15 godina. Više od 15 godina, jel? Ja znam da brak nije lak i da vreme kada ste osvojili vašu suprugu srpskim surovim šarmom je prošlo, jer više ne morate da je osvajate, ali nemojte da ste toliko sigurni. Ja nisam baš siguran, žene treba osvajati dugo. Ceo život, ako je moguće. Ukoliko vam brak nije dosadio. Ili teo si da kažeš dok ja nisam krenuo u akciju. Ne. Šalim se. Ja vas razumem do nekle. Da. Razumem da ne razumete ruski, ali ne verujem baš da imate otpor prema ruskom, ne. Jer ne biste se udvarali, Nađi. Ne, ja baš volim Ruse. Odnosno Ukrajini, izvinite, to Ukrajini, nije isto. Da. Dakle, malo je, čini mi se, samo dajte dobre volje u smislu da... Da. Ili idite jednu godinu dana probati da živite u Ukrajini. Išao sam ja više puta, po 2-3 nedelje. Jel vam nedostaje Srbija? Kako ne? Eto, vi vidite. Sad onda treba da me razumete. Ali ne, razlika je što ona zna srpski odlično, a ja ne znam, ja razumem ukrajinski, ali ne znam da pričam. Pa naučite. Treba da ga učite. Eto, umjesto gledate televiziju, vi učite ukrajinski. Eto zabave. Eto zabave, da. Imam jedno pitanje, recimo, kad igra Srbija-Ukrajina, je li ima to fudbal Srbija-Ukrajina ili nešto? Za koga vi navijate? Ja navijem da bude nerešen. Ma nije ovo, da. Dobro. Za koga ona navija? Za Ukrajinu, jel da? Pa za Ukrajinu. Pa normalno, to sam htjela da pitam. Dobro. Kakav je bio pre braka?
Pre nego što ste sklopili brak. Pažljivi nežan, verovatno. Pa je, pa oni sad... Ja slušao muziku onda, da li vam je izlazio susret? Jeste, ali dobro, nisam ja ovde živjela. Mada ruku na srce, vi sebi vidim pojačate muziku kad ono ugrasi, vi prebacite kanal, niste vi, ovaj, navazite se vi mnogo što ono... Ali ja, stvar u tome što ja će im prebacam, on odmah čuje da ja prebacam. Onda ako on odmah buni se šta sam ja prebacala. Dva televizora su rešenje. Sad kad osvojite nagradu u ovoj emisiji, odmah još jedan televizor. Televizora. I dva radija i završeno. Jer može li to? Može. Vi bi pre da se pomirite da provodite vreme zajedno, nego da vas mi još više razdvojimo, jel da? Jel mogu Mile tu jedan vic da ispričam? Može. Vrlo je poučan, koji kruži ovih dana. Ajde. Supruga se obratila suprugu i kaže, dragi, da li si raspoložen da provedemo jedan lud, uzbudljiv, nezaboravan vikend? On kaže, da, draga, vidimo se u ponedeljak. Tako da... Ludilo! Tako da je vreme da glasamo, inače ćete ih razvesti, izgledam. Ajmo, glasamo. Ko je u pravu? To što on gleda na televizoru, meni ne interesuje. I čita novine? Čita novine isto. Onda ja izađem u kuhinju, nađem neki posao, ili kod dete u sobu, tamo kompjuter i na kompjuteru nešto gledam i tako. Da, posle divan on... vam je brak. Išao sam ja više puta, ono, po 2-3 nedelje. Jel vam nedostaje Srbija? Kako ne? A eto, vidite. Dakle, ovde imamo večeras u braku jedan problem, ja sam to rekla na međunarodnom nivou, jel tako? Ovo imamo ovaj, Srbija protiv Ukrajine, tako sam shvatila. E, onda da vidimo šta će sudi da kažu. Baron, prošli put smo prošli počeli od tebe, da? E, ajmo sad od Zorane. Zorana. Dragi Mile, moj savjet ovako od srca. Razvedi se na vreme. Da pod hitno naučite jednu rusku pesmu i na uvca ovako lepoj ženi da otpevuš. Koju, Zorana? Jel imaš neku ideju? A, ljubav, da ljuljića čoj dane, oj paka solniška, romale njev zajdo. Bravo. Dobro, Bane. Dragi Mile. Nastavite. Nastavite da osvajate svoju ženu i prestaće problemi te vrste. Da ne budete švaler kao Bane. Biće, dakle, nebitno da li sluša ukrajinsku ili srpsku. Dakle, Nađa, vi ste definitivno u pravu, samo da čujemo Baron kakav ima komentar. Dragi Mile. Pošto je to žena vašeg života, pošto je stvarno toliko lepa, zgodna, stilizovana, sve vam odgovara osim tih nekih stvari što ja mislim da je nikakav problem. Sitnice, naravno. Mislim da treba da je zagrlite, da otpevate zajedno po neku pesmu ili bar da je puste da uživa u tome, tako da... Mogu i sada to da urade, Nađe, kako pevate? Može, naravno. Lepo. Pa pevam, pa ne baš lepo, ali... Ajde, možemo jednu ukrajinsku vašu omiljenu? Mogu rusku, što i muž zna. Može. Rusku još bolje. Ali muž da peva. Može. On sa mnom može. Ajde, zajedno, može. Ajde. Kalinka, kalinka, kalinka moja, v sadu jagoda, kalinka, kalinka, eh, kalinka. Bravo. E, meni baš drago što ste mi pobedili, da vam kažem. Hvala. Ovo, čestitam. Čestitam, Mile, ja, eto. Nađa. A, u pravu si, morate da kažete u pravu si. U pravu si, čestitam. Ne, a kako morate... se kaže na ruskom u pravu si? Ti prava. Ti prava. Ti prava. E, izvolite. Hvala vam. Ti prava. Hvala. Hvala. Ako vi isto tako ne možete da se dogovorite ko je u pravu, a ko nije, prijavite. E, sad ću da vas upoznam sa jednim gospodinom koji se zove Miloš Sarić iz sela Guncati. To je ovde blizu Beograda. E, ovako, slušajte, njegov tata ženio se čak 12 puta. Ala. Mašala. Mašala. Da, mašala, tačno. E, sad, kako bi on svom ocu ispunio želju, on se oženio kao mlad. I dan danas je u braku sa tom ženom, devojkom, gospođom. I kaže, neka je se. E sad, zbog čega su gospođa Milijana i Miloš na kraju završili u ovoj bračnoj sudnici? Ili ja bih drugačije rekla, kome je presela prva jutarnja kafa? Pogledajte. Ja sam Sarić Milijana domaćica. Ja sam Sarić Miloš poljoprivrednik. 30 godina smo u braku. Upoznali smo se u Foči na Vašeru. Miloš mi se dopao zato što je bio, svidio mi se da je bio lep i visok i tako.
koji ja sam otišao da bi se ženio tamo. Pod Ćalovim pritiskom. Ćala je mi se ženio 12 puta i tero je mene da se oženi mlad. Ja sam ga poslušao i ne kajem se. Ja sam radila u fabrici čarapa u Foči. I videla tu njegovu zemljakinju, ona je bila tamo kod nas radila u Foči. Bojila, pređu i po njozinim rekao, aj. I videla sam stvarno dobar čovjek i tako sam rešila se i udala. Ja sam ju pitao odmah da li bi se udala za mene, ona je pristala, došla je s roditeljima, te su gledali kuću i ostavili je. To je to bilo. Naš brak je dobar, još bolji bi bio da Miloš ne pije mnogo kafe. Kafu mi dera. Milijana! Još tri kafe donesi. Razume. Alo, Milijana. Eve, idem. Još četiri kafe. O, Milijana. Alo. Moj muž popije po 10-15 kafa dnevno. Kafa mene predstavlja zadovoljstvo. Znači, prvo kad ustane, moje zadovoljstvo, šećer, voda, pa kafa. Dobro, dobro jutro. Dobro jutro. Jel ti gotova kafa ta? Eve. Da, ide. Pijem prvu jutarnju kafu. Ja izjutra ustavim, popijem prvu kafu. Posle toga operem zube, pa se vraćam i ponovo pijem kafu. Ajde, ja ću izaći da radim, popijem ovu kafu i hoću sljedeća da me čeka. Pa dosta ti je za danas. Pa mene dosta 20, jedna nije. Ako me ne bude čekala sljedeća, stići će kućna pomoćica. Moj muž radi kao šegar, kao sina u radionici. Mišo. Molim. Dobar dan, Mišo. Izvolite. Kako koja mušterija dolazi, on pita ga hoće li kafu. Milijana! Eve, idem. Ajde, tri kafe odmah. Razume. On jedva čeka da dođe neko da bi ga pitao da li hoće kafu da bi pio i sa njim kafu. Milijana! Alo! Eve, idem. Kad moj muž rekne da stavim kafu, ja hoću da poludim. Milijana! Sigurno potrošimo dnevno oko 200 grama kafe. Još tri kafe! Milijana! Ja, dosta ti je više čoveče, tri kafa! Nije normalno da se pije toliko 10 kafa i da ti donosim u radionicu i... Znam ja da nije, ali ja znam da drugi porok nemam. Sem kafe i to je to. A tebe to svidelo se, ne svidelo, ja ću dovesti kućnu pomoću ili kuvaricu, pa će da mi kuva koliko ja hoću. Ja po ceo dan kuvam kafu i skupljam šoljice po dvorištu. Milijana ne voli što ja pijem kafe, što treba da pere šolje, da mi kuva, da petlja to, da dočekuje goste, to je njoj teško. A mene, pazi na čemu si, nije teško da ja sečem ceo dan drva i da stovaramo jelomatine i tovarim, a ona ne može da drži šoljicu i varjačicu. Ja svakoga dana skuvam sigurno do 15 do 20 kafa. E, da vam kažem, samo do ovog dozivanja Milijana, Milijana, meni je kafa već prestala za ceo život. Ja mislim da će pola Srbije ujutru neće više piti kafu posle ovog priloga. Zamisli, molim te, ovo ludilo. Čovek pije 20 kafa dnevno. Pa, ja pijem 20 kafa dnevno, ali u kafiću, obično. Stvarno piješ 20 kafa dnevno? Pijem užasno mnogo espresso kafe. Imaš neki zdravstveni problem, imaš neke aritmije, imaš nešto? Ništa. Ništa. Mrtav sam zdrav. Mrtav si zdrav. Da. Ali, on ima problem, ja mislim, zbog intonacije kojom zove... Milijana! I onda, i kad bi promenio nekako to u ljubavni zov, neki... Tako, na primer. Ne znam. Ajde, sad, kad se otvori se bavno. Ajde, pozovi ti Milijana na svoj način. Nekako da je otpeva, Mikice, da je nešto tepa. Nadimak, ne kraće. Ajde, Barone, budi malo kreativan. Mila, na primer, da je Mila. Te kraće. Mila ljubavi, zlato. Može kafica. Može kafica, da, možda bi ona... Ste rešili problem.
Stvarno nije isto po Milijana i ljubavi. Jer ono ako izađe kao kravu da zove ili da. Tele ili nešto. Oj, tele, dođi i da. Onda... Da, mislim više, Zorana kafa, da. Zorana kafa. Da, da. Da, da, lepše zvuči ljubavi, Zokice, mila. Može da, da. Kafa, ono 50. Zato su muškarci izmislili ta tepanja, to zlato, dušo. Koja će pre da mu kuva volke kafe? I ja sam to nešto računala, ljudi, da on ja mesečno ovako, 20 puta 3, 600 kafa mesečno. Nije ona skuva. Radi u radionici, znači zaradi. I dolaze mu... Svim. Komitenti koji sede tamo mora da se počaste tako ljudi, je, naravno, to da se popije. Ne? 200 grama kafe dnevno. Pa čekaj, on to zaradi čovjek, zaradi. Šta ga briga. Ne, ne. Zaradi za 600 kafa mesečno. Kako da ne? Vidiš da ne izlazi iz radionice, radi samo pije kafu i radi. Isto šolje. Koliko šolja? Zavisi ti nju dnevno, koliko ona puta od radionice do kuće, ona prepešači. Radi vikendom. Ne znam, Marone. Odmori za vikend žena. Da. E, to ćemo da im pitamo. Dobro. U svakom slučaju, možete imati pravo dva puta da pogađate. Kada smo gospodina Sarića pitali zašto voli svoju ženu, samo mislite šta je rekao? Dobro, najlepšu kafu. Dobru zato kafu. Što kuva kafu. Zato je voli. Ajde, vidite i to. Miloša, volim što je dobar i vredan i dobar otac. Ja Milijanu volim što mi kuva kafu. Najčešće se svađamo oko kafe, mnogo pije kafe, kogoj dođe u kuću, on, daj mi kafu. Milijana! Eve, ide! Još 4 kafe! Ja mu kažem, nemoj čoveče mnogo da piješ kafe, jer ti škodi želudac, posle muči ga želudac. I on viče, ja, boli me želudac. O, Milijana. Molim. Milijana. Molim. Ajde da mi skuvaš još 4 kafe. Jo, čoveče, ostale su ti 3 dole, bre, dokle će da ti kuvam, nema više kafe. Ona se oladilo. Kafe u mojoj kući, retko je da nema kafa. Nema više kafe, čoveče, ja, dosta da za danas. Mogo, nema više danas, dosta više s kafe. Čisto sumnjam da kod mene nema kilo kafe u kući. Ko kaže da nema? Izvolite, vidiš da nema. Ko kaže da nema, kad sam ja bio u prodavnici i donio. Dobro, aj. Čoveče, ne smeš više da piješ mnogo kafe. Ma ja... Da smanjiš. Ja ću ili, da pijem kafu dok ne crknem. Ili ti da kuvaš, a ja više ti neću da kuvam, ili ti jasno? Ti ako ne da mi kuvaš, ja ću dovedem kućnu pomoću koja će da kuva. Miloše, na kafu! Evo idem. Još ve da mi skuvaš. Dosta je bilo danas, 50 kafa sam iskuvala. Daj mi jednu, još ve da mi skuvaš. Nema više, gotovo je danas. Ja bih volila da mu dovede mi kućnu pomoćnicu da mi pomogne da kuva kafu u kući. Znači, niko nije izišao iz moje radionice da nije popio kafu i plus 2. Zdravo, ženo. Zdravo. Ja možda mi skuvaš 2 kafe? Ne mogu više, mi je dosta danas kafa, ene, sve su šolje prljave. Ona neće da opere šolje, pripretim sa kućnom pomoćicom da ću dovedem i ona prihvati posao i pere to. Možete da pokupiš one šolje po dvorištu, vidiš koliko ima šolja. E, dovešću ti, ženo, kućnu pomoćicu, zapamti. Ne treba mi kućna pomoćica. I obavestiću ljude kad vidim dovolj kućnu pomoćicu. Ne treba mi. E, onda nema da mi se ljutiš. Ja mislim da sam u pravu što ja volim da pijem kafu. Ja sam u pravu, mislim da nije normalno na dan da se pije 15 kafa. Dakle, sve vam je jasno. Ne znam kome je do kafe večeras. Ali šta ćete prvo da ih pitate kad ih uvedem? Ste razmišljali? Ja ću njega da pitam ili pije gorču ili slađu. I mislim da je to bilo u prilogu. Nije, dobro. Pa ja ću da je pitam da li je možda razmišljala kako bi izgledalo da mu stalno traži vinjak. Bravo. Umesto kafe čini, umesto da traži. Da. Dobro, možda drži vinjak. Nema ništa da se sprema, ali... Ništa. Ti da li radi vikendom? A možda to i njen fetiš negde, pošto ona voli, ona neće pomoćnicu, ona viče, evo, stiže. Šta će mučena? Nikada se ne suprostavi. Pa on preti tom pomoćnicom, znaš. Preti, ozbiljno. A i veliki je. I da li radi vikendom? Ako je slobodna vikendom, onda je on u pravu. Onda je u pravu, da. On je u pravu. Dobro. Ako je slobodna vikenda. Ako je slobodna vikenda. Da li je plaća za prekovremeni rad, to ne znam. Miloš i Miljana Sarić. Dobro veče. Dobro veče. Dobro, dobro. Vi potpuno drugačije izgledate danas. Šta se vama desilo?
Da vam kažem, vi ste mi nešto počeli da mi doboj, neku kafenu put imate. Nešto ten vam je kafe. Pa gledajte, gospodin, Brazilac. Kako je to. Brazilac. Brazilac. Što sam Brazilac od kafe. Koliki ste čovek ogroman. Ajmo, koliko ste visoki? Dobro reče. Porasli ste od te kafe, izgleda. Da. Koliko ste visoki? Imate 2 metra. 2 metra. 2 metra, lud. A vi, divna vam je ta frizurica. Da. Vidi kako sad baš kaže. Evo, baš ste primetili. Lepo. Pošto ovde večeras imamo modnog stručnjaka Mladena. Mladene, ozbiljna promjena kod gospođe. Ozbiljna, naravno. Rešila je da pobedi večeras. Hmm? Nešto rešila da uradi večeras. Da pobedi. Aha. Koliko vi ono beše ovih kafa pijete? 20. Dnevno? Dnevno. Mesečno? Jel imate ovo vikende i slobodne dane? To nema. Ne. A jel ima ona vikende? Pa, nema nije. Nema ni ona vikende, Mladene. Znači, 600 kafa mesečno. Sigurno. Da, koliko je to litara? Gorčeli slađe, pitaj. Pa, gde znam, nisam sabirao. Ne znate koliko je to litara? Gde znam. Jel pijete gorču ili slađu? Bez šećera. Bez šećera. Potpuno, bez šećera. Jel vas boli želudac ponekad? Ma, ne osjećam. Jel ga boli želudac? Pa neki put Sanja i kaže da ga boli, ali neće da prizna. Neće, gde vanja tolke kafe? Ali imate neke aritmije, imate neke probleme. Nije, spavam kao mala beba. Stvarno, a visok pritisak? Ma nisam merio to uopšte. Nisam sad ovdje organizovala neki aparat za pritisak da vam izmerimo to. Nisam merio pritisak, niću da merim. Da, ali čitala sam je da mnogi ljudi ove piju puno kafe. Roosevelt je recimo, kažu, pio 3 litre kafe dnevno. A deci kažu, porašeti rep. Aha. Kako lepo čovek izrastao visok. Da, to kad hoćeš da ih slažeš pa im kažeš tako nešto. Dobro, Milijana, vi ste se žalili, jel tako? Jes. I šta vam je najviše, šta vas najviše nervira u braku? Pa najviše me Sanja nervira kad god ko dođe, on prvi, on je jedini, a svi se menjaju Sanja za kafu. Jel da? Jes. A ako bi ja došla, meni se ne pije kafa, jel bi on naručio? Pa 100% bi naručio. Iako mi se ne pije. Pa jes. Ja, a znate šta mi mislimo da vas najviše nervira? Kada on onako počne da viče, Milijana, Milijana. Jel ima neki drugi način da se ta žena doziva? Nema. Pa imenom. Pa nešto mila, ljubavi. Tako, ljubavi. Pa nismo mladi da bi bili. Pa svima. Prošlo je nas. Ali vi njega zovete Dragi i to. Ja ga zovem Mišo. Mišo, a jes. A ja nju zovem Mišure. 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 To lepo zvuči. A teška situacija. Ti pitaj još si htjela za porok. Da. Imam jedno jako ozbiljno pitanje. Za Milijanu. Ne, nego za gospodina Sarića. Da. Skoncentrišite se, baš je teško. Ja ću se opustim. Da li bi vi sad popili jednu kaficu? Da, vrlo rado, to ne bi. Ja bi vam je rado spuvala. Čekaj, pitaj, koliko ste popili kafa danas, s obzirom da ste putovali? Danas sam omano, jedno 6. Ja, zato vam nije dobro. Danas sam 6 popio. 6. Jel vidim, nije mu dobro nešto vidim. Da, posiveo nešto čovječ. Ali vi brinete za njegovo zdravlje ili vama teško problem? Kako ne brinem čovječ? Vama nije teško? Kako ne brinem? Kako da ne brinem? Vama nije problem da vi kuvate, da trčite, zato imate dobru liniju. Do radionice nazad, to je sve lepo. Pa moram, kako da ne sikiram se, čovek mi 30 godina smo u braku, moram da se sikiram. Da nemoj mi sikiram. Želu da se ga zaboli čovek, ja. Imamo, Zorane, jedno ozbiljno pitanje za vas. Jel bi vama smetalo kad bi on istim tempom prešao na vinjak, recimo? Kaki ne, to ni slučajno piće da... Ni slučajno, je. Ovo je mnogo bolja varijanta, to hoćemo. Znači, ovo je bolje, to sam teo da kažem. Da, da. Čekajte, ovo vaše selo Guncati, to nije ovo selo pored Beograda, nego? Ne, Knić. A, Knić. I je li on u Guncatima poznat kao najveći kafeđija ili nije? Pa nego šta? Ne, i šta će komšije da kažu večeras? Još, ništa. Ništa, svi će da dođu sa 100 grama kafe u gosti. Ništa, poslije dolaze svi na kafu, okupimo se i to je. Pa normal. Komšije piju rakiju, pivo, a ja teram kafu s njima. A vi terate, pa bolje kafa nego pivo i rakija. Pa dobro, ja sam pio i rakiju i pivo i pio sam ja i sve sam ja prošao. I sad smo na kafu. 10 godina sam na kafu. Kolega, drago mi je. Kolega. Da, zajedno, kako ustajemo. Ali ja manje. Manje, pa... Čekaj, Bane, ovo je neka tvoja priča. Koje? Jesi ti bio ranije na vinjaku, sad si na kafi ili slično? Ne, to su glasine, zle glasine. Zle glasine, a sad si na kafi? Sad smo na kafi, kolega. A tu će Bane da vas razume. Koliko Bane ti piješ dnevno? Isto 20? Pišem, tako. Tako, pišu mi ovi u kafiću, ali ja imam to rešeno drugačije. Ne moram da dozivam nikoga, razveo sam se.
Pametno si uradio. Tako da dozivam kafiću ove... Kelnerice. Da. Dobro, jel imate vi nešto, neki argument u svoju korist, u svoju odbranu, Miljana? Pa imam da manje pije kafe, Sanja. Da manje pije kafe. Pa smanji kafu. Bog zdravlja. Bog zdravlja njegovog. Znači niste vi u problemu, nego zdravlje. Pa zdravlje, bre. Jedno, reci ti mene da ja malo manje radim, da bacim motorku i druge poslove. Pa da posle više pijete kafe. Ali to ne da mi kaže, nego kaže baci kafe. A vi, jel imate neki argument u svoju korist? Pa nema. Ne, vi ste sve rekli. Ja šta sam imao, ja sam rekao. Gotovo, dobro. Možemo da glasamo? Može. Samo da pitam za nizini, upoznali ste se u Foči, jel neko iz Foče? Da, vaš ovo. Jel tako? A, ja ću moju Foču da pozdravim. Tamo imaju prijatelja i familije. Tamo se dosta kafa isto pije. Zato je ženi dobro. Dobre, da. E, glasamo, može? Može. Može, glasamo. Ko je u pravu? Pijete gorču ili slađu? Bez šećera. Bez šećera. Potpuno, bez šećera. Vas boli želudac ponekad? Ma, ne osjećam. Da ga boli želudac? Ma, neki put Sanja i kaže da ga boli, ali neće da prizna. Neće, gde vada tolke kafe? Ali imate neke aritmije, imate neke probleme? Viš, spavam kao mala beba. Dakle, bračni par Sarić, naravno sa nama, čeka odluku suda koja je u pravu. Da li gospodin Miloš koji pije mesečno 600 kafa, ja tako izračunala, ili gospođa koja isto toliko kafa skuva? I, ajde vidimo. Odakle ćeš? Ajde, ajde bana u tebe, ajde, ti nisi prvi. Zbog intonacije koju doziva suprugu, ja dajem suprugi glas. Hvala. U nadi da ćete početi da je vičete zlato, donesi kafu, dušice, donesi, mila draga, i tako dalje. Vi ćete naši kućnu pomoćnicu? Da. Ona će biti zlata onda. Da, ona će biti zlata. Ja bi njega izbacila iz kuće. To se vi nadate, samo neće to niko trpiti. Koja će da kuva? Ne, ne znam. Kaki, neće. Neće nijedna da kuva te kafe. Oće neka da kuva ovolike kafe, da čujem. Oće. E? Kućna pomoćica ima da kuva. Da, teško. Ajmo, barone. Sada ti. Pošto se gospođa ovako lepo dotrala i sredila, pošto se brine o njegovom zdravlju, nije lenja, vidi se da voli da radi, hoće da radi, mislim da bi trebalo promeniti neko zvonce možda ili nešto, neki lepši naziv da je lepše doziva i mislim da bi tu problem bio rešen. Dobro. Ja glasam za Miljana. Ali ja poradim. Miljana je pobedila već, ajde, samo možda je Zorana na vašoj strani. Zorana, evo, Zorana je kontra. Da pijete rakiju toliko, ja bih glasao za njega. Ali pošto kafa u pitanju ne mogu. Da je rakija u pitanju. Da je rakija. Ali ovako. Nemoj, molim te. Ja hoću isto gospođu da pohvalim kako se lepo sredila večeras. Hvala, Zorana. I očigledno je vredna i radna. Momci su imali ideju da je problem kako vas doziva. Miloš, ja sam sigurna da će on poraditi na tome, da vam malo tepa, da vam to lakše padne. Ali s obzirom da je on jako vredan i radan čovek i da to ipak nije alkohol, nego samo kafa, Miloš, ja glasam za vas. Bravo! Merak nema cijela. Miloš, bar je žena glasala za vas. Nema cijela. Hvala vam što ste učestvovali. Hvala. Vi ste pobedili, čestitam. Čestitam ti. To, to, to. Pobedila. E, bravo. Pobedila si. Hvala, izvolite ovim putem. Rode, hvala vi. A vi naravno imate dovoljno vremena do naredne srede ili neke tamo treće. I večeras naravno biramo zvezdu bračne sudnice i delimo ove čekove u vrednosti od 30, 50 i 80.000 dinara. Publika naravno glasa i dok publika glasa, kratko samo da vi kažete da se vaš glas računa. Ko je večeras od gospođa naših, sve su opet žene pobedile, ko je najviše u pravu? Da ti biraš, Bane. Nađa. Nađa, dobro. Zorana? Pa i ja ću zbog rusko-srpskog prijateljstva. A možda neka tezga u Rusiji da se nađe, jel da? O šeretu. Dobro. Ja ću onda za Milijanu, pošto brinu o zdravlju supruga. Milijanu, dobro, bravo. Evo ovako. Pobednica prvog bračnog para je gospođa Milana Borović. Da vas podsjetim, to je ona koja zviždi, dakle. Milana, zbog čega ste vi večeras bili najviše u pravu? Najviše sam bila u pravu zato što volim da zviždim. Zato što te me ispunjava. Jasno mi je, iskreni ste. Evo da vidimo vaš bračni problem koji je. Kafi na kafu, ej! Pa dobro, Duda, dok ćeš da zviždiš? Idi spavaj. Dobro.
Stvarno nema smisla. Nije ovo svađa. Pobednik drugog bračnog para je gospođa Nađa Suvajđin. Nađa, znam da je ovo problem bio na međunarodnom nivou, ali zašto ste vi večeras najviše u pravu? Pa zato što ja mislim da ja ne tražim puno od muža, samo malo razumevanja i na malo slušam moju rusku, ukrajinsku muziku i tradiciju pošte. Kako je podneo ovaj poraz? Pa nije lako, ali dobro. Ali? Vi ste navikli da pobeđujete, jel da? Preživit će. Da preživit će, dobro, dobro. Ajmo da se podsjetimo vašeg bračnog problema. Volim srpske muzike i filmove i sve, ali možeš malo i te ruski da slušaš, neće ništa te fali. Pa šta je sad? Ma daj, mani, sve što je stalno te muzike, ne mogu da čitam novine. Gospode Bože. Ne možeš muziku slušati. I pobednik trećeg bračnog para, gospođa Milijana Sarić, koja verujem da je rekorder u kuvanju kafa u Srbiji, 600 kafa skuva mesečno za svoga supruga. Recite mi, zašto ste vi večeras najviše u pravu? Najviše sam u pravu, Sanja, da bi manje pio kafe i zbog njegovog zdravlja. Zbog zdravlja, najviše. Pa jest. Da, i Bane, ko je bio na... Maron je bio na strani gospođe Milijane. Dobro, ajde da se podsjetimo vaše priče. Alo, Milijana! Evo idem! Još 4 kafe! O, Milijana! Alo! Moj muž popije po 10-15 kafa dnevno. Kafa mene predstavlja zadovoljstvo. Znači, prvo kad ustane, moje zadovoljstvo, šećer, voda, pa kafa. I trenutak u emisiji kada dodeljujemo ove čekove, tačnije. Prvo idemo od trećeg mesta. Dakle, ček u vrednosti od 30.000 dinara. Pa da vam kažem, da je zviždala na nekoj svadbi, veći honorar ne bi dobila. Milana Borović, 30.000 dinara. Čestitam, Milana, samo nastavite dalje. Puno vam hvala. Čestitke. Čestitke, da. Pa ne, sam u pravu, Zorana, to je otprilike taj honorar. To je to. Bolje ne može da se dobije. E, ovako. Sad je ovaj trenutak. 50 i 80.000 dinara. Koja je pobedila? Šta mislite? Ne znam, ne znam. Kako Ukrajinci trpe poraz? Teško. Teško. Da. Ali svakako. Ali mora. Pobedila družba. Da, da. Milijana? Ne znam, nije važno. Možete da platite kućnu pomoćnicu za neke od ovih para? Mogu. Mislim, vi treba da nabavite kućnu pomoćnicu sebi, a ne on sebi tamo što preti. Pa naravno, Sanja. Da, da. Još neki muškarac bi dobro došao. Koji ume da kuva kafu. Jest. Da, jeste razmišljali šta ćete s ovim novcem? Drugi televizor sa ruskim programom. Drugi televizor sa ruskim programom, dobro. Ja bi nešto kupila u kući i tako. Od kuće nešto? Jes. Ja mislim da bi trebalo da kupite mašinu za sudove. Jes. Da, jeste, nisam u pravu za one sile. U pravu si sam, da. E, dobro, dobro. E, ovako. Zvezda večerašnje emisije ili žena koja je u ovoj emisiji bila najviše u pravu je... Milijana Sarić. 80.000 dinara. Čestitam, vi ste pobedili. 50.000 dinara, dovoljno za jedan televizor. Pozdravite muža, hvala što ste učestvovali. Evo, on vas čeka tamo. Hvala. Jeste se nadali? Nisam se, Sanja. Nema šanse. Ja mislim da je ovo za vas velika suma. Nego šta, Sanja? Koliko je vaša penzija? Ma nemam ja penziju. A ili ima muž? A on zarađuje? Jeste. Pa on zaradi ovoliko mesečno? Pa ne zaradi. Ne zaradi. Ali vi ste za jedno veče zaradili. Sad to svaki dan da mu ponavljate. Kad god traži kafu, a vi uzmete ček pa ovako mašete. Jel može? Može. E, dobro. E sad, mislim da bi ova pobeda bila zvanična večeras. Da pozovemo i gospodina Sarića. Gde ste, gospodine? Evo ga, u pokidu, jedva vidi, ona vas je probuđa. Pobedila vam je žena. Čestitam, ženo. Drugi put. I mi vam čestitamo. Sad ću da... Hvala, Sanja. Vidimo se, hvala vam. Sudije, hvala. Dakle, hvala našim bračnim parovima, hvala sudijama. Večera su to bili Bane Vidaković, Zorana, Mladen Baron. Dakle, kažu da i svađa i razgovor ponekad mogu da reše problem,
Ali ukoliko ipak ne možete da se dogovorite ko je od vas u pravu, a ko nije, onda je ovo prava emisija za vas. Dakle, prijavite se. Laku noć. Srećna sam što sam pobedila muža, sad ću da mu zviždim ceo vek. Ja sam nesrećan što sam izgubio i moram ću da je trpe za kraj života. Srećna sam što sam pobedila, sad ću kupiti drugi televizor. Nisam srećan što sam izgubio ubedljivo, ali šta da radim? Srećna sam što sam pobedila i bila sam u pravu. Dobro, ja sam poražen i kuvaću ti kafu.